I Alan se umorio ko pas. Zalomio je jezik I jebo mu je mamu kad sam došao. Kad smo se našli, kad smo seli u kafanu, pričao je dobro. I onda je sve umorniji I provaljuje se, kreće da lomi jezik više I, znaš, ne može više da priča. Pocepo se. Nije toliko engleski pričao, ko zna koliko dobro. Mislim, čovjeku nije neko... Ne vidi se vazduh. Još malo pa će se vidjeti. Kakvi snimci?